E, moram samo da ti kažem da nam je došla jedna prelepa devojka u studio i ja ću sad samo da je pozovem ovde da mi se priključi da kažem da Miss Srbije je došla ovde kod nas posle svog putešestvija i posle predstavljanja naše zemlje u inostranstvu. Dobrodošla, da ti kažem. Jedva sam čekao da dođeš ovde kod mene, prvo ti kažem da prelepo izgledaš. Ja, hvala. Sa druge strane, izvoli, sedi. Hvala. Hoću samo da dokučim taj deo, kad je bila ovde Vesna, dođeš tamo, pa tamo super provod, pa lepe devojke oko tebe, pa se provodite, pa sva, odeš na spavanje, probudiš se ujutru i kažeš, wow! Wow, šta se ovo desilo? O svemu tome pričamo ovde kod nas u studiju. Idemo prvo na našu saradnicu Staru, koja je na Fakultetu primjenih umetnosti u Beogradu. Tamo je jedna fantastična sinergija između nauke i umetnosti. O čemu se radi? Saro, jesi na vezi, Saro? E, gledaj, dve lepe plavuše u studiju, gledaj, ja sam na vrhuncu svog zadatka. Izvoli. Boško, moramo da nadoknadimo Aleksandrino odsustvo. Tako je, nalazim se na Fakultetu dramskih umetnosti. Ovde se večeras otvara festival Pozorište čuda koji će trajati do 5. novembra. Lepo si rekao da je zadatak da se spoji nauka i umetnost. Toga danas moj prvi sagovornik je Vladimir Đurđević, profesor. Kažite mi, molim vas, kako vi posmatrate klimatske promene? Da li se one prosto dešavaju pa se priroda vraća u normalu ili se one pred našim očima dešavaju i idu samo na gore? Pa idu na gore, nažalost, bilo bi lepo da imamo neke prirodne balanse koje će da nas vrate u normalu, međutim to se ne dešava, za njih stoji nešto godina, ljudi su značajno promenili nešto što je hemijski sastav atmosfere, ubacili su mnogo ugljen dioksida, pojačao se efekat stakle bašte, tako da danas živimo na planeti koja je toplija i pitanje je samo kada će da se zaustavimo. Znači ono trenutno što znamo o klimi, o klimatskim promenama, jeste da je pitanje koliko ćemo da istrpimo još tih promjera i koliko ćemo još imati nevolje u budućnosti. I večeras ćemo se truditi da nekako to približimo ljudima, da im bude jasnije i da shvate u stvari zbog čega je potrebna akcija da bi ovaj problem zadržali u nekim okvirima koji je prihvatljiv. Šta vi savjetujete vašim studentima? Šta im šaljete onako kao glavnu poruku? Pa, studenti na fakultetu uglavnom uče jednačine, pokušavaju da razumeju šta te jednačine znače, obrađuju veliku količinu podataka i onda iz toga oni sami, da kažem, izvode neke svoje zaključke koji su naučno bazirani i u tom smislu kod njih nema nikakve sumnje da šta se dešava trenutno sa planetom, ali ideja ovog projekta jeste da to što su neke suve naučne činjenice prikažemo na način da i većem broju ljudi bude zanimljivije, da nešto nauči, da shvate o čemu se radi. Tako da u saradnji sa umetnicima, naučnicima mi možemo to na neki način da prilagodimo, da bude čak zanimljivije recimo nego emisije koje imamo na Discovery ili na Nacionalnoj geografiji. Tako da je to naša ideja, da na jedan pitak način pričamo o vrlo ozbiljnim temama i tako pomognemo ljudima da se bolje snađu u šumi informacija o kojima smo okruženi. I da bolje razumeju. Također, moja današnja sagovornica je street art umetnica TKV. Saška, hvala ti što govoriš za Kec na 11. Kaži mi kako tvoja umetnost utiče na ljude, koju poruku im šalje? Pa sad, meni je jako drago da učestvujem u ovom projektu i po prvi put zapravo moj rad adresira nekakve klimatske promene. I mislim da umetnost ima jednu užasno veliki potencijal da stavi onako klimatske promjene u prvi plan, što ako već ne osjećate napolju i sve ovo što se događa oko nas, da vam približimo kroz umetnost. Mislim, super je što imamo spoj nauke, pozorišta i street art. I kakve su reakcije ljudi? Vidjet ćemo večeras. Hvala vam puno što ste govorili za Kec na 11. Ulaznice su besplatne, to jest prisustvo festivalu je besplatno. Jedino što je potrebno jeste da rezervišete svoje mesto putem online prijave, budući da je zbog epidemije koronavirusa broj mesta ograničen. Boško? vraćamo se u studio. Moja gošća je ovdje već tu, odmah posle povratka sa putešestvija, koje je bilo jako zanimljivo, da ti kažem, i glamurozno, ali i ona druga strana je tu bila, došla si kod nas u studio. Kako se osjećaš? Kako si? E, da vam kažem, stigla sam i malo sam se i odmorila, koliko toliko sam mogla. Ajde nešto da uradimo. Ajde, sedi na moje mjesto, ja ću na tvoje, da kamera lepo može da te uhvati, lepo da te slika, ne sa te strane. Imamo jednu predstavnicu lepote iz Srbije, da mislim to bude uslikano kod nas u studiju kako treba. I kažem vam koliko sam uspjela da se odmorim, odmorila sam se i dobro se osjećam. Tu sam. Znaš šta bi bila ideja kad sam htio da te zovem i da pričam o tome?
Kako se osjeća neko koji je otišao na jednu predstavu lepote, koji je otišao u jednu grupu ljudi ili grupu devojaka, sve jedno je, koje se druže, koje su ono pune optimizma, koje imaju godina toliko koliko imaju. Pa kako da kažem, u nekim situacijama možda se i negde izađu sa puta i te gume se ukaljaju, ali nije takva namera bila i probudi se ujutru i kaže, wow, što se desilo? Bukvalno, wow, šta se dogodilo. Pa znate kako, mi smo svi otišli na takmičenje, 74 države je bilo, znači razni kontinenti, devojke su imale jako, jako dobru, znači pozitivnu energiju, sve smo se družile, znači jedna atmosfera kao u bajci. I na kraju, I na kraju ta bajka? Na kraju ta bajka nestane i jedno jutro se budim i kao moj telefon je upaljen, ja okrećem i kažem wow, onako, uhvatim se, šta se ovo dogodilo i zašto? Ajde da sednemo, da procesuiramo malo šta sam uradila. Ajde da vidimo, da procesuiramo šta si uradila. Ja imam neku ideju, mada uvek moramo da vodimo računa onome ko može da bude povređen, onime što kažemo, i da li može da bude povređen. Zbog toga želim da i naše goste uključim kasnije koji će se javiti ovde. Minja Mrđenović, inače aktivistkinja i neko ko je radio film Kismet, zna dobre relacije sa ženama sa ovih prostora u Regionistanu, što bi mi rekli. Šta si uradila? Kako nije znala? A ja hoću sa druge strane da pitam, koliko imaš godina? 21. Tako. Da li uopšte ljudi koji imaju 21 godinu u tim svojim godinama, svi baš svi, imaju saznanje ili imaju svest o nekoj politici koja se dešava ovde kod nas? Pa ja ću vam reći iz ličnog iskustva i iskustva ljudi koji su oko mene, mi se uopšte ne bavimo politikom. I nismo nešto preterano uključeni u politiku. Kada prođemo pored televizora i čujemo neke bitne aspekte, ali ovako se uopšte ne bavimo politikom. Onako, mladi smo i dalje uživamo, studiramo, živimo onako jedan mladalački život i ne uključujemo se preterano u te teme. Smatram da je iz čitavog ovog postupka koji se dogodio nekako je pogrešna konotacija. Nekako je to shvaćeno na način na koji uopšte... Dobro, ajmo dati, kako se desilo? Kako se desilo? Ništa, mlade devojke, negde oko, kažem vam, 74 devojke zajedno, sve se smeju, imamo različite probe, gostovanja, znači, jedna tako, tako dobra, relaksirajuća priča i mi se nalazimo i devojke iz takozvane države Kosovo i Albanije prilaze i kažu, ja, Valentina, divno je što se ne mrzimo. Wow, mi smo se našli na drugom delu sveta i kao tu smo i blizu smo nekako i držimo se zajedno kao poput Latinoamerikanke koje su sve imale svoje grupe. I nije to posebno iskustvo koje možda nemaju svi oni koji negde otputuju, da kada se sretnu sa ljudima sa ovog prostora, bez obzira kakva je politička situacija u pitanju, da se nekako ispričaju, drže zajedno ili da nekako nađu neki sličan interes. Još su svi bili tako presrećni što nema te mržnje među nama. Nije ništa bilo potkovano u početku s te strane i došlo je do toga. Mi smo bili na nekoj žurci, partiju. Kao, ajde da se slikamo i ja sam prišla, devojke dolaze i kao, ajde Valentina, uradi ovo. Znači, meni je sada stvarno smešno, ja pritom pokazujem pogrešno i gledam ovako i kao, kako? Pa nije na tu stranu. Jesi imala bilo kakav utisak ili ideju koliko to može da... U tom trenutku, apsolutno, misli su bile okrenute totalno na neku drugu stranu. Znači, ni u krajnjem slučaju nikome nije bila namera da ponizi, niti povredi, niti isprovocira svoju zemlju, svoje sugrađane, ljude koji su možda prolazili kroz neke teške situacije, baš povodom tog znaka i tako to. Ali nikom nije to u tom trenutku... Nikom nije palo na pamet. Nikom nije razmišljao. Bili su neke dve fotografije u opticaju. Jedne koje su išle na tvoju štetu i zbog koje si pretrpila. Kad si shvatila da si napravila sebi problem? Tog dana sam videla
Znači, ujutru kada sam se probudila, različita obaveštenja, štampe, novine, sve je krenulo. I nekako nisam mogla da se dozovem šta je poenta. Ajde ovako da pričam s nekim ljudima koji znaju. Onda sam uveče sela i rekla, ja, Valentina, šta uraditi? Da. A onda, s druge strane, jao, pa to nije bila namera. Da. To toliki linč. Da. Imamo jako ozbiljne teme, generalno i u državi sve. Ja sam ispala najgora. Naravno, nesmotren potes. Ali dajte ljudi, kao. Nije uopšte to bio smisao toga. I da, greška postoji. Greška postoji, ali izvinjenje posle greške postoji. Naravno, ja sam priznala to. Nije ništa što je nekome nanelo teške posljedice. Tako je. I niti se desilo na javnoj sceni, niti se desilo bilo gde. A čekaj, kako su uopšte, kako su mediji saznali za to? Ko je to kačio? Tako što je jedna stranica na Instagramu prvo skinula sliku i počela sa tim. Onda se to delilo dalje i onda su mediji došli do toga. Dobro. I nije samo da si ti bila okrivljena kada je naša... Kako su prošle devojke sa Kosova iz Albanije koje su pokazali tri prsta? Stravično. A... Znate kako, niko tu nije... Čak ima neke informacije da je Edi Rama, inače predsednik Albanije, tražio da se ta stranica skine. I ono što jeste moja ideja, pričat ćemo sa nekim ljudima koji su nekako temeljniji u tome šta jeste, koliko mora i šta je tu po sredi. Ja sam rekao, ove godine ne znam koliko Srba sa ovih prostora išlo u Albaniju na more, vratilo se sa najljepšim utiscima. Apsolutno. Također imamo te neke ekonomske susrete sa tom zemljom. I gde je tu sad granica? Šta je granica između toga što vređa, a šta je granica između toga što je nekako nasleđen nekih modernih vremena? Tako je. Postoji slika, da, gde su devojke također podigle tri prsta. Tu niko nije... Jesu one uopšte znali šta to je? Ne, to njih... To je poenta, što niko tu nije došao i rekao, a Valentina, šta znači tebi ta tri prsta? Ma ne. To je bilo, aha, ja tebi, ti meni. Ti si podigla to, ja ću ovo, ni na kraj pameti. Ali kasnije, kako je situacija malo dostizala neke nivoje, one su, da li je to pranje sad preko mene, vidi ja imam ovo. Pa one su se nekako krenule protiv i bile su malo neprijatne. Mene su njihovi mediji linčovali također zbog te fotografije. Da ne pričamo o mojim nalozima, gašenju, prijavama, kako verovatno ja ne bih mogla da kačim također taj sadržaj gde one pokazuju naše tri prsta, jel te? I prosto sve je to dovedeno na neki nivo, a konotacija je totalno... Da, totalno da, je to da, išlo da. Iako postoji problem, izvinjenje je bilo upućeno i tako dalje. Oni koji najviše osporavaju kažu, ipak kao predstavnica Srbije morala je da zna. Ali da li si tiša na politički samit ili na izbor lepote, to je sad bila druga stvar. Hoću da uključim jednu ženu koja, Minja Marđonović, je sa nama. Ona je inače aktivistkinja. Ona je žena koja je pravila jedan dokumentarni film koji se zove Kismet, feministkinja. Kaže da je Njegoš njen najbolji prijatelj i njen najbolji mladić i kaže ako je on upao kao kolateralna šeta ova međunacionalna trvenja, šta se može tu da se desi u međuprostoru, to tek možda... Minja, slušala si sve ovo, ajde nam reci koji je tvoj pogled na sve ovo što se desilo ovim ženama tamo, šta su morale, šta nisu morale, šta je nasleđe, šta je usud, kako gledaš na ovo? Pre svega, ćao Boško, hvala na pozivu, pozdravljam i gošću u studiju. Pratila sam, jel, ovo je jedna opet nova senzacija. Lepo što si pomenuo film, ja sam dosta putovala po Albaniji. Moramo da napravimo distinkciju Albanije i Kosova. Da, iako je Kosovo negde između Srbije i Albanije, zato je ceo taj problem senzacionalan na ovom nivou. Dosta sam putovala po Albaniji. Dosta sam putovala po kojoj mi aktivistkinje iz regiona i Albanke i Srpkinje jako lepo sarađujemo. I možda je ova pokazna, slučajna vežba na izboru za nas aktivistkinje može da bude jako dobro. U smislu da, kao što je Albanka pokazala tri prsta, tako je Srpkinja simulirala orla. Ja bih govorila o sanaciji, a ne sankciji, pod broj 1, pod broj 2, ja stavno kad dođem pod vas, malo obocne medije,
ali ne ništa lično, koliko politički važno, jer zapravo ko pravi solidarnost. Da li možemo da to je ozbiljna tenzija, mi živimo u jednom konfliktnom regionu i naravno da moramo da budemo razvijeni, ali moramo da se trudimo zapravo da se spajamo. Ja ovaj gest vidim zapravo kao gest spajanja. Kako su mogle Srpke i Albanke da zamene ulogu i da se malo poigraju sa tim nacionalnim simbolima koji jesu nekako nametnuti i jesu okosnice te naše tenzije i tog našeg neprijateljstva. I upravo i u mom filmu mnoge žene, Albanke i Srpke, govore o tome. Koliko su neke Albanke koje su bile bliske sa Srpkinjama i obrnuto bile linčovane, doživljavale užasne preko interneta, pretnje, uvrede i tako dalje. Mislim da je odgovornost na našem društvu da upravo to. Mi se stalno okrećemo linču, okrećemo se nasilju, a nikako ne vidimo šta mladi, to su mlade žene 20 i 21 godine. Ja sam zaista ubeđena da nijedna od njih nije imala zlu nameru. One su zapravo po mom, kako ja to vidim i volela bi da je tako, su se malo poigrale. I ja volim da kažem, pošto su ratovi i države muške tvorevine i velike probleme napravili su muškarci, ja u ovom gestu vidim nekako da su žene došle, mlade žene, da reše tu stvari. Možda to možda bude jedan od načina kako ćemo da približimo jedni drugima, jer mi jedni druge, Boško, što je najveći problem, ne poznaju. I mislim da moramo da budemo jako pažljivi i treba da podržimo ove mlade žene s jedne i druge strane, bez obzira kako se one zvale. Sutra to može da bude Izrael, Palestina. A nije da nije bilo takvih zanimljivih igara. Prosto, koji je način da mi pomirimo ove mlade generacije koje su daleko i od ratova i jeli, od tih svih problematika, a opet s druge strane mi svakodnevno o tome živimo. Tako da ja uopšte tu nisam stroga i moje viđenje nije da je tu iko pogrešio. Ali dovedene u situaciju jeli, s jedne strane medijskog linča, saterena su ćošak i nekako, po mom mišljenju, dovedena u situaciju da se pravdaju kao da su radile nešto loše. Meni je ovo, u suštini, ja gledam kao super, kao neko igranje nacionalnih simbola zbog kojih nas sve boli glava. Da. To znači, nije dobro. I upravo taj moj film govori koliko smo mi, kao žene, jednake u svim našim razlikama. Koje su nametnute i mislim da je tu važno i mislim da priča medijska zapravo i treba kod toga da se vrti, jer jeste uloga medija da zapravo miri, ne da senzacionalno i tako spektakularno zapravo podgreva već postojeće svađe i tenzije. Da. Obzirom da sam video kako dobro čitaš između redova kad je Njegoš u pitanju i ta nametnuta odgovornost ka mizoginiji, a ti kažeš što apsolutno nije tačno, onda hoću da te pitam da malo iščitaš ovde između redova i ipak da nas ne bi neko... Koja je ta tanka linija između slobode i odgovornosti? Samo mi to reci, ipak da tu vratimo malo, jer će nam neko reći kao da, okej je, to je tako, a da li ima iole odgovornosti? Čisto da ne bi dali prostor. Pa ja mislim da... Meni se čini da nema slobode bez odgovornosti. Onaj ko je neodgovoran ne može da bude slobodan, jel? Jer odgovornost je zapravo kako odgovaramo na položaj, situaciju i osjećanje drugih. Ja ne mislim da je ovde bilo po meni išta konstruisano da bi povredilo osjećanje. Kako se osjećanja povređuju u javnom prostoru? Tako što se, jel, konstruiše povreda. Mi moramo da budemo odgovorni tako što ćemo da budemo politički svesni i onda nećemo doći i uvrediti onog drugog. Ali da li ćemo se igrati način, pa mislim, ajde, šta ćemo sa umetnošću, šta ćemo, ne znam, sa predstavom Mikija Manojlovića koji ode na Kosovu, pa se predstava igra na albanskom i na srpskom. Zar to nije divno i genijalno? Mislim, u tom smislu mislim da upravo, opet izvini, mediji imaju veliku odgovornost. Uopšte mediji, ne mislim rekne medije, nego znači da se ne tabloizuje ozbiljan problem. To je nasilje, da su neki ljudi izgubili život, da su izgubili svoju imovinu, da su njihove sudbine, značiti sve sudbine, unakažene. I u tom smislu, ja i ove mlade devojke zaista imaju moju veliku podršku i mislim da drago mi je zapravo što mlade
generacije su to tako shvatile i što su one eto iz nekog, ajde da se možda i pomirimo, ajde da se poigramo s time, zapravo doživjela ozbiljan linč. To meni govori o društvima u kojima mi živimo, a ne o ovim mladim ženama. Minja, hvala puno. Hvala puno. Zvaćemo te ovde, da pričamo sa tobom o onome što ti radiš. I ja sad nastavljam, naša gošća je dobila vetar u leđa, sa druge strane, evo sada ćemo da pričamo i sa čovekom koji će nam reći nešto više o tim simbolima, šta su simboli, šta sme da se povredi, šta ne sme da se povredi, ali u svakom slučaju, evo, kako ti sada se čini ovo što je Minja rekla? Pa, želim da se zahvalim Minji na podršci i na razumevanju. Ona je jedna... Ti znaš da i posle ovog Minjinog uključenja neće 100% publike i 100% ljudi. Neće ti dati baš oproštaj odma za to što si uradila. Naravno, razumem, ali isto kao što ja razumem, voljela bih da neko može da razume i mene, jel da? Da. E, ajde baš zbog toga, eto, ne moramo da imamo sliku Dragomira Acovića, on je heraldičar i predsednik Krunskog veća, možemo samo tonski da ga imamo, baš me to interesuje, da vidimo gde, koliko je ta povreda bila jaka, šta su tu nacionalni simboli, kako treba da se odnosimo prema tome i gde je ono gde možemo da pogrešimo. Eto, ti nećeš sigurno više, ali neko ko može dođe u tvoju situaciju da zna i bez obzira na sve slobode, s čime nam se valja igrati, a s čime ne. Može. Da li se čujemo, Dragomire? Evo, imamo sliku, samo još da dobijemo ton. Kaže nam režija da imamo ton. Čujemo se. E, čujemo se. Ne znam da li ste čuli o čemu smo pričali. Da. Pričali smo o ovom slučaju... Nisam. E, ovako. Pričali smo o slučaju naše Misice, koja je bila na izboru za... lepote, koja se eto sticajem okolnosti, dobrog raspoloženja i nekih dobrih odnosa sa albanskom i Misicom sa Kosova, desilo se da su pokazivali simbole. Jedan simbol je simbol dvoglavog orla, a drugi simbol je tri prsta. Kako vi reagujete sada na to? Malo pre Milja nam je rekla da su to nove generacije kojima može da se desi, koji nekako relativizuju sav taj sukob između naših naroda, a opet, kako vi gledate na to kao neko ko razume simbole i ko ima možda i drugačiji odnos prema tome? Ja mogu da pokušam da vam odgovorim, ne znam da li me čujete. Čujemo te, čujemo vas, izvinjavam se. Dobro, ništa. Evo ovako, kao prvo, da bi čovjek mogao da na odgovarajući način odgovori kad su u pitanju simboli, mora o tome nešto prethodno da zna. Dobro. Ako ne zna, onda odgovara po nekim drugim inhibicijama i onda tu stvar možete da tumačite kako hoćete. Tu postoje dva problema. Prvi problem je da šta znači uopšte simbol dvoglavog orla? Dvoglavi orao je tačno u grbu Albanije, ali on je u grbu Srbije. Prema tome, jedna stvar je što Albanci imaju kao nameru kada, da kažem, provociraju znakom dvoglavog orla. Druga stvar je neko naše apsolutno nesnalaženje. Dakle, dvoglavi orao je naš simbol i mi bi mogli recimo na to da kažemo, pa evo, vidite, Albanci u stvari priznaju da su oni Srbi. Međutim, ne, mi odmah kažemo, aha, pošto su oni pozivaju na dvoglavog orla, onda mora biti da taj dvoglavi orao nema veze sa nama. Svojevremeno smo sličan problem imali sa Bošnjacima, koji su u jednom momentu vrlo otvoreno rekli da su se oni opredelili za Ljiljan, jer su videli da Ljiljan ne potražuju ni Hrvati ni Srbi. Pa kad ne potražuju ni Hrvati ni Srbi, onda znači da je on bošnjački. Ta cela stvar je u toj meri apsurdna, da iz jedne apsurdne pretpostavke vi morate da izvedete apsurdne zaključke. Apsurdni zaključci vas teraju na apsurdno ponašanje. Dakle, sama ta devojka, koju takođe nekog apsurdnog razloga svi nazivaju Misica, kao da mis ne znači devojka, nego mora da ima još i dodatni deminutiv, da bi se razumelo da ona nije obična devojka, nego je devojčura. Ona je napravila taj neki znak, možda i ne shvatajući šta to znači, možda i nemajući pojme i nemajući nikakav stav o tome. Međutim, to u situaciji gde se provokacije podrazumevaju, očekuju i na neki način svi ih željno traže,
dovodi do posledica koje daleko nadmašuju i daleko prevazilaze čitavu priču. Dakle, ja ne vidim potrebu da se neko ljuti na tu devojku. Ona se ponašala i odgovorila na način koji je njoj blizak i u kome je verovatno ili vaspitana ili navikla ili je to bilo deo, da kažem, njenog okruženja koji takve stavove ima, i vi ne možete sad očekivati od nje da ona ispravi nešto što je prethodno upropašćeno na nivou države, na nivou nacije, na nivou poznavanja osnovnih elemenata onoga što se u normalnim prilikama zove identitetom jedne nacije, a pogotovo sopstvene nacije. Što se tiče tri prsta su mnogo, da kažem, za mene zagonetniji fenomen što se tiče reakcije. Dakle, šta je pogrešno sa tri prsta? Zašto bi podizanje tri prsta trebalo nekoga da iritira, kada je podizanje tri prsta potpuno normalno? Kad je podigao Churchill dva prsta u znak Viktorije, niko se nije setio da napadne Churchill zbog toga što su Nemci mnogo pre njega koristili faul kao oznaku pobede. I to je odjednom sada postalo znak pobede nad Nemcima, ne pobede Nemaca. Tri prsta je jedan stari znak kojim su se hrišćani vazda zaklinjali. Toga što je to sveto trojstvo. E sad, ona je podigla tri prsta i ok. I šta je sada u tome problem? Što nije podigla jedan prst, što nije podigla dva prsta ili četiri prsta, da je podigla pet prsti, o te bi rekli da je u pitanju fašistički pozdrav. Ne, da je podigla pesnicu koji bi rekli da je komu... Zbog tri prsta su mnogo više štete imale devojke koje su bile u društvu sa njama, koje su došle sa prostora Kosova i Albanije. To sam i pretpostavio. Da, ali evo pošto ćete doći kod nas u studio, samo i telefonsko uključenje, samo još jednu stvar da vas pitam. Kao neko ko ceni i jako pridaje važnosti nacionalnim simbolima i istoriji i onome što treba da znamo i kako treba da se rukovodimo, kako gledate na to da mlađe generacije možda i ne poznaju toliko politiku i da nekako što više vreme prolazi u ovom prostoru, jedan taj prostor ocenjuju kao regionistan i ponovo se nekako druže, daju podršku jedni drugima i onda se desi ovakve stvari, a da niko nije ni želeo ni planirao? Šta da vam kažem, mi smo utrošili silno vreme, više od pola veka, da nateramo narod, da nateramo svoju decu, da zaborave ko su i šta su. I sad pokušavamo da to ispravimo i da to na neki način nadoknadimo. To ide i bolno i teško i relativno neuspešno. Ja se sećam kada je doneta odluka da se vrati Voglav Morava kao državni grb, kakvi su bili napadi ovde, i to od ljudi koji navodno imaju i neko znanje, obrazovanje, titule i tako dalje. Sećam se kakva je bila reakcija kad je ono uvedeno himna Bože pravo, kad je reakcija, na primjer, jedan deo javnosti je rekao, to niko neće hteti, neće želeti da peva i da sluša i da pozdrava. To je nama nepoznato. E, po tome jeste problem. A što vam je nepoznato? Ko vas je naučio da bi to? Ko vas je tako vaspitalo? Hvala, Dragomire. Nastavljamo da pričamo ovde dalje sa devojkom koja je u studiju. Čekamo vas ovde kod nas. Imali smo nameru da duže pričamo, međutim, obzirom samo da pričamo telefonski i da je ovo televizijska emisija, čekamo vas ovde u studiju i vidim da razgovor treba da ima i duže trajanje i da ima mnogo stvari koje treba da naučimo od vas. Hvala puno. Videla si, nisi loše prošla. Iako stvarno nismo imali dogovor sa našim gostima i sa Minjom i sa gospodinom koji nas je malo prejavio, ima tu i kako i zašto da se misli o tome. Kako si danas? Danas sam bolje. Danas si bolje? Danas sam bolje, da. Dobro, šta se kasnije dešavalo tamo na takmičenju? Bila si na zvaničnom posle takmičenju? Tako je, bila sam na takmičenju iz razloga što ja ne odustajem. Mhm. Ja nikada ne odustajem i ja sam dosta razgovora vodila i sa svojom agencijom, članovima. I sad ko će kako odreagovati na sam taj čin, ali sam rekla, nema veze. Neka su se i te devojke sad okrenule protiv nas. Generalno, vršili su ljudi koji su vezani za njih linč na mene. Verovatno su možda i one trpele neki veliki pritisak pa su morale svoje. Ja verujem da je to bilo samo neko pranje, takozvano,
da možda to zapravo da nije ispalo sve ovako i da ljudi to nisu protumačili na taj način da mi nešto skrnavljamo i da imamo neke loše namere. Da apsolutno ne bi došlo do ovih. Ne bi došlo i verovatno bi bilo sve drugačije. Da, ja sam malo pre čuo, nima bilo lako, pošto sam malo pre sam rekao na početku da Edi Rama je čak predsednik Albanije učestvovao u tome da se skine nalog i tako dalje, tako sam barem čuo u medijima, a sa druge strane negde se to geopolitički vodite neki pregovori o otvorenoj zoni ovde za trgovinu i tako dalje, tako da je začudno sve što vam se desilo. Dajde vidimo kako je išlo ka kraju. Prošli smo ovaj najgori deo ove priče. Šta je bilo u tom takmičenju? Kako si prošla? Bilo je prelepo, to je jedno divno iskustvo. Imali smo generalne probe konstantno. Radili smo na hodu, na predstavljanju svoje države. Bili su tu i, kako bih vam rekla, različiti pogledi usmeravani, neke provokacijice. Opet? Opet. Dobro. Opet je to verovatno samo neka odbrana. Ne zameram. Ja nisam neko ko studi bilo kome. Nisam tako učena. Ne mrzim nikoga. I neko sam ko ne osuđuje. Tako je. Tako sam prosto... Znači, od jednog sjajnog prijateljstva, zbog jednog pogrešnog koraka, prijateljstvo se raspalo pod pritiskom, ali dobro. Naravno, sve u svemu prošlo je predivno, takmičenje se održalo i bio je veliki publicitet. Haljine, scenografija, muzika, sve prošlo. Čim si se predstavila? Pošto znam da svaka lepotica treba da ima i neki talent kojim se predstavlja. Pevanjem. Pevanjem? Znaš da pevaš? Da, ja znam da pevam. Išla sam na solo pevanje dugo i bila sam član gimnazijskog hora u Čačku. Tako da... Gledaj, samo da ti kažem, Jelena sutra nije tu. Ako dođeš sutra da... Jel ima nešto što bi mogli ovdje da izvedemo? Ne moraš ako nećeš, nije pod prisilom. Da, pa možemo kasnije, mogu jedan delić. Čega? Pa... Vladić je moj. Znaš tu pesmu? Znam. E, super, imamo tu pesmu. Vratite ovdje. E, da vam kažem, sve što se desi jednom, kaže Aleksandra, koja nam nedostaje danas, desi se i drugi put. Sve što se desi drugi put, sigurno će se desiti treći put. Ne znam kako je to ima veze sad sa mojim najmom koje sledi, ali rekao sam, došao mi Slavko Bjeleslin ovdje. Slavko, gledaj, to sam pomislio kad je već dvoje ljudi, jedna lepa i ja, neki tu, pa palj nam ovaj treći džentlmen ovde. Gde si bre čoveče? Evo, tu sam. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan, poštovanje. Evo, pošto si, slušao sam šta si pričala. E, da ti kažem, odo ja, aj ti sad malo. Evo, ja ti opraštam i ne mogu da verujem šta slušamo, šta je tema 2021. godine. Ljudima, Čekaj, samo te nešto pitam. I ti i ja kad ovo izgovaramo, u ovom trenutku ponesi na atmosferu, mislim, to možda, a znaš da će neki tamo koji gleda? Ne, znam, ne da znam, nego sam ja naučen očenaš na staroslovenskom pre razbole se lisica. Slavim Vidovdan, znam 500 godina unazad ko mi je, ko od familije i tako dalje. I sve, kompletna istorija, ne plediram na zaboravljanje, je u stvari u temeljima svih mojih moralnih načela, bića, moje etike i tako dalje. Ali, je li to razlog da sad nekog mrzim, ne mrzim i tako dalje? I uopšte ne mogu da razumem. Meni je u stvari najbolja vest da to više niko ne zna ko ima 20 godina. Jer Rambo, naravno, pravih se riječi uvek kasno setim, pa ih tih rečenica, opet me je zeznuo Rambo, rekao je nešto, znaš sam ja rekao, a što se ja toga nisam setio? Ja bi iz svih škola, citiram, izbacio predmet istorija i uveo predmet budućnost. I to bi onako, je li tako? Mislim, evo za Ramba, to. Ne, ne, zaista je tako. U stvari, ono što je tema ovde su tabloidi, ali nećemo sad pretjerano o tome. Kad bi imali malo empatije i znali koga sve mogu da izgaze u toj borbi za klikove i tiraž, to bi bilo potpuno drugačije. Ali mislim da njih ne zanima istina, tako da nemaju mnogo da se boriš. Kad dođe neka druga tema, znam po svojim skandalima, oni će samo da odu na drugu stranu. A paradoksalno, na neki simpatičan način, energetski, će ovo početi da radi sve za tebe. Evo imaš dva fana, recimo. Ko zna? Za početak. Ne, tri, četiri, pet. Čekaj da kažem nešto Slavku. Nije slobodno. Ne. U svakom slučaju, nastavljamo baš u ovom tempu. Može malo nikad nedeljom. Idemo na reklame i vraćamo se u studio. Može? Da. E, dobrodošli. Dakle. Tako je.
Stova najbliže, reći opet ostario. A posle Slavko ispred. E, šalim se. Gledaj, Mladić. Gledaj, iako si došla u svojstvu pesnika, odmah si preuzeo palice ovde i pravo ti kažem, pališ. Iako si posljednja ova emisija koju si radio, bila je studio, jednom nedeljno, i to ti je došlo kao kecne danas, ali fališ nekako svakodnevno da se pojavljaš na malom ekranu. Stvarno misliš? Ozmijem to mislim. Pa evo pitanju. I meni fali da se svaki dan šminkam, tako da obostrano je. Vidim da ti je ispričala cijelu situaciju, malo si i poželjela, još jednom prošla kroz tu situaciju, kako je bilo strašno to kad si... Da. I stvarno, i meni je to prva stvar bila u pitanju, a i ti si malo pre napomenuo, taj neki trenutak, to moraju si da znaju, imaju u karijerama svi medijski ljudi ili neki ljudi koji su duži u medijima, to je taj prolaz kroz taj tamni tunel onih nekih vesti koje ne bi želeli, ali posle toga sije sunce tamo, izađeš i bit će bolje, pogotovo ako imaš kvalitet da kažeš nije bila namera, sve je u redu, idemo dalje, bit će bolje. Apsolutno. Kad je istina, to je uvek najbolja odbrana i tu više ne postoji ni jedan argument, to je to. Da je sa tebe da pitam, gledaj, prvo neko ko ima ovakav glas, znaš, to, a drugo ovako korpulentan čovjek i to, jesi ikada imala ideju da tako neko može piše pesme? Pa znate šta, na prvi pogled ja mogu da kažem da bih pomislila da ovaj čovjek može da piše pesme. Jel' tako? Čime ti odaje takav utisak? Molim režiju samo da raširi malo slika ima se od... Zato što imam grgura, ovi pjesniče s grgurovom kosom, zbog frizure, verovatno. Nisam se šišao jedno vreme. Frizura? Šalim se. Ej, gledaj, on za razliku od tebe stavio na Instagram nešto i to privuklo pozitivnu pažnju. Jel' da? Da, da, medija. Otkrićete mi šta se dešava, da pokušam i ja. Napišeš pesmu. Odakle ideja? Znam da si pisao i pre, pisao si i scenariju za neke svoje. Da, da, jesam, pa inače taj ceo put u novinarstvo kreće tako što počneš da piskaraš nešto u osnovnoj, pa te onda to privuče, srodne su stvari, osvojiš neke majske pesničke štafete i tako dalje, i ja sam se uvijek time bavio, samo što nije bilo, mislim, pisanjem, srodno sa onim što ja radim, kao kako me ljudi vide, tebe lice, bio sam u njuzu, 20 godina i tako dalje, i zaista je to bio moj život. Ako je neko prošarao i televizije i strukture tih delova naših, ono, informativa, entertainment, pa opet informativa, onda si to ti. Pa ispred kamere, iza, ovde, ovde, i ja tek sad vidim u stvari koliko je to bilo blesavo prošlih 20 godina za sve nas ovde, da to je valjda krenulo od tog usmerenog obrazovanja. Ti sad završiš za pekara i ti si pekar i 40 godina, dakle 40 puta u Grčku i da se rastajemo. To je to. To je blesavo. Ja sam imao mnogo karijera, zašto ne bi bili renesansne ličnosti, koliko toga nosimo u sebi, i talente za izražavanje, za ljudsku komunikaciju, za kreaciju nečega novog. U ostalom, ko zna šta će tebi pasti na pamet? Mislim, i ti kreiraš svakako sledeće godine da radiš, znaš? I zašto bi te tvoja prošlost ograničavala? Ko zna šta će mi pasti na pamet, ali ja neću ni ja sve na Instagram. Dobro, ne, ali to važi i za tebe. Zašto bi te tvoja prošlost ograničavala? Onaj put koji si išao, sad moraš napred, uopšte ne moraš napred. A to je budućnost. Ručna i to, pa to ti kažeš. Čim planiraš da se baviš, samo mi reci? Pa znate kako je, ja studiram psihologiju. Ajde pređem na ti, stvarno. Već počinjem da to prihvatam kao uvijek. Obukao sam i majicu sportsku i onda znate kako, pa znate kako. Studiram psihologiju u Beogradu, treća godina sam. A onda sad imaš jednu kliničku sliku, jednog šireg prostora. Tako je, ovdje će morati dobra analiza da se sprovede. Da, student sam inače, živim u Beogradu i bavim se manekenstvom. I ne odustajem, nikada. Gledaj, nije kasno da probaš i sa televizijom, evo Slavka pitan za mišljenje, mislim da tu može da bude, ali ajde mi reci, otkud ideja da napišeš ovakvu pesmu? Pa znaš šta, reči su čarobne, znaš, to su i magične, inače. Nekad lekovite, nekad ubitačne. Upravo tako, i mi često ih nehotično loše koristimo sami po sebe. I ja se time bavim već nekoliko decenija van scene, pa ne, stvarno, to mi je, da tako kažem, hobi. Međutim, desila se jedna sada situacija, inače je bilo sad nekih... nažalost tragičnih situacija u moje porodici, akumulirala se tu jedna emocija i suštinski, konkretno ono o čemu pričamo je odlazak zbog COVID-a moje drage prijateljice i rođake u bolnicu, i onda sam prvi put u stvari posle dve godine bio na toj, kako da kažem, prvoj liniji vatre, bukvalno dobijao te slike iz bolnice, znao da jutro možda uopšte nije izvesno,
dobijao sa druge strane informacije kako se tamo ponašaju lekari, sestre, kompletno osoblje. Sa čim se suočavaju i kako je apsolutna atmosfera. Ponekad sam imam utisak da neki, pa i ja sam među njima, hvala Bogu, nisam imao tu situaciju, nekako mislim da se to dešava negdje drugo, a ne mislim da ja mislim da se nego prosto nisam imao tu situaciju i hvala Bogu nisam se suočio s tim. Pa ne, ali to je normalno, to je potpuno normalno i meni je to do tog trenutka bilo neshvatljivo dok nisam uživo gledao prenos toga što se dešava, a dešavalo se spašavanje nečijeg života. Da. I taj život je u rukama nekih ljudi koje nikada do tad nisi video. Ti ljudi su, pre nego što se sudbina spojila, 10, 20 ili 30 godina ranije položili određene zakletve. I one ih teraju da učine sve. I da se žrtvuju. Tako je, tako je. I na kraju krajeva i zaražavaju se i svoje porodice, ali zakletva je zakletva. I u stvari, ja sam krenuo, evo odmah da vam sve ispričam, na sreću Maja se zove moja draga prijateljica, je dobro. Zaista su učinili sve. Ona je to preživjela. Rođaka i prijateljica. I izašla je napolje i ja sam krenuo na neki buket da napišem neku zahvalnicu i onda se desilo ovo što ćemo sada vidimo. Ajmo ovdje, stanemo da vidimo. Okay. Ja sam video, ali da bi naši gledalci shvatili o čemu se radi, ajde, 4 minute. Nisam mogao da stanem. Ne, ne, okay. Ostanite sa nama. Ajde da vidimo. Molili smo se. O da znate samo kako smo se molili. I svemiru, i univerzumu, i sudbini, ljudima u prolazu, crnim mačkama i galebovima, kucali panično u sve drvene stvari, za svaki slučaj pominjali sva paganska božanstva, a kamo li ona prava. Pu, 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 vikali na sav glas, na svaki dobar znak, pa i na loš, da ne ureknemo. Molili se da aparat za otkucaje srca ne prestane da pišti, da traje večno, iako je svakom zdravom taj zvuk iritantan. I da, molili smo se da dobijemo vreme, da kažemo što nismo, održimo zagubljeno obećanje, da zagrlimo i poljubimo, da naša ljubav ne pada na kamen na kome rasprostiru daće rumeni rođaci iz ravnica, već na nju. Molili smo se oblacima, kišama, ovom čudnom oktobru, suncu kada se iznenada pojavi i sludi devojke na televiziji koje su tvrdile suprotno, punom mesecu koga čekaju žene koje žele decu i njegovim osekama i plimama. Molili smo se na semaforima, u prodavnicama, na sastancima, u servisima, u crkvama i tramvajima, u podrumima i potkrovljima, u sebi. Molili smo se, izbrajali koliko dobrih dela je uradila. Ne, nije zaslužila, kaže prost račun. Ali gledali Bog računice? Znali da sabira i množi uzdahe? Znali bar da ih produži? Možemo li se na to osloniti kao kad smo bili deca? O, kako smo se molili za dan, za sat, za minut, za samo jednu novu uspomenu, za još jednu novu sliku, da ona prošla sa maskom ne bude posljednja. Molili smo se božanstvima i znanim i neznanim za samo još jednu poruku, koliko god ona banalna bila, spava mi se. Molili smo se i Panu, i Svarogu, i Perunu, svakome ko nam je pao na pamet. A u stvari, trebalo je da se molimo vama. Vama u zabranjenim zonama, u odelima u kojima su svi isti i samo se po osmesima raspoznaju. Vama sa propuštenim pozivima od dece, jer muževi i žene već znaju da ne zovu. Ali deca još ne mogu da razumeju vaše zakletve odavno položene, koje postaju sudbina. Da, trebalo je da se molimo vama, jer vi ste nam je vratili. I naučili nas da ne postoji reč koja se posle toga može reći. A toliko smo je tražili. Ne, jednostavno ne postoji reč koja se posle toga izgovori i onda je sve u redu. Nema je. Da, trebalo je da se molimo vama, koji ste umjesto nas milovali ruku, rekli izdržat će malo glasnije, baš tako da ona čuje.
bili budni da biste brojali uzdahe, vraćali poruke i tako oživljavali i ljude sa druge strane veze, a ne samo u bolnici, rekli prkosno mlada je na nekom kolegijumu posle neke vizite. Hajde da uradimo sve. Da, trebalo je da se molimo vama. Vama koji ste je vratili sa one strane. Da naša ljubav ne pada na kamen na kome rasprostiru daće rumeni rođaci iz Ravnica, već na nju. Hvala. Da, hvala. Stvarno svaka čast. Moram, prvo sam htio da se šalim malo, da kažem, lako je tebi kad ti za sve veruje. Ti ovako pogledaš u kameru, oni kažu, to je to. Ali dobro, u ovom slučaju stvarno, jedna prilično lepa, a opet nezgodna situacija za jednog muškarca. Znaš, muškarci kad se otvore ovoliko, da. Ti si se ovde stvarno dao 100% i ta emocija si je pokazao ako... Evo ga, ovde. Jeste malo nezgodno, znaš. Tako? Jeste. Stvarno jeste nezgodno, ali sa druge strane, dođeš u neke godine kada prestaneš da misliš šta će ko da kaže, to je jedna stvar. A druga stvar, imao sam jaku potrebu da ovo izađe, to je zahvalnica svim zdravstvenim radnicima. Korona je naravno prva tema već dve godine u svim medijima i dobijamo one statistike na koje smo već oguglali i zbog kojih već i razmišljamo se to ne dešava ovde i sada u stvari se dešava, a često u stvari retko čujemo šta se sve dešava sa one strane. Ili bar ne izgleda tako kako mi zamišljamo. Tek kada si u situaciji da tamo uđeš i da si u prvom redu, jasno. Vidiš koliko je to strašno. Bilo mi jako bitno da oni znaju šta se dešava sa ove strane, jer rodbina zaista, ovo je naravno zahvalica svima od preživelih, pre svega doktorki Mariji Zdravković, jer jednostavno tamo je bila ta lokacija, ali se naravno odnosi na sve, nego da i oni znaju koliko smo svi mi zahvalni što su uradili bukvalno sve, da se mi sad molimo svemu i svačemu i ovome i onome i kucamo u razno razne stvari. Ja kad sam shvatio šta sve on zna, kome treba da se moli, on je ovo baš temeljno uradio. A u stvari treba da se molimo njima. A tako i izgleda, tako i izgleda i svetlo i kamera. Ko ti je pomogao da ovo napraviš? A pa sad. A dobro, ne, dobro, neće. Imam ja neke veze u medijima, znaš. U stvari je bilo logično, bilo je logično da se tako izrazim kad se već bavim medijima, onda je taj jedan kompletni medijski proizvod, način da ja kažem nekome ono što želim. Hvala. Da. Inače, kako je tebi ovo delovalo? Fenomenalno. Jako uverljivo. Da. Jako uverljivo. Jako uverljivo. Pa znaš šta, kad neko ima toliko godina koliko on ima, onda šalim se, a piše mu da je 74. Piše da, mu da, da je 74. Da, da. A znaš šta se... Neko na onoj Wikipediji upada i stalno piše tu 74. Ne znam zašto. Da. A znaš zašto? O toliko stari sad ćemo kratko on je da se ispričamo. Tebe moram da zamolim da odeš do grupe, da ti stave in ear, pa da probamo i da otpevamo tu pesmu. Šta? Probaj. Naravno. Ajde, izvoli, evo ja ću te otpratim. Slavko, sad i ti moraš malo da se otvoriš u javnosti. Tako je. Slavko, izvini me za trenutak, znaš i sama, znaš i da... Hvala puno. Izvoli. Hoću još da te pitam. Šta? Ti si već neko koji je dužan da priča o nekim situacijama, dužan s toga što si radio puno. Da, da. Bio, pa kako ti kažem, kažu bio izveštavao u noći kada je hapšen Slobodan Milošević. Da, da. Pa mi gledali seriju Porodica. Yes. Pa onda u 5. oktobra takođe izveštavao. Bio si na svim mogućim televizijama i tako dalje. Kako se osjećaš kao najstariji koji treba da prenosi neka znanja? Nikad mi nije palo na pamet da će do toga doći. Aha. Da ću ja biti najstariji. Pa nekako te to jednostavno vuče kad je to tvoja strast i uopšte ti u stvari nikada nisi umoran. Ja, bilo je dana kad ja, naravno pričamo o tom periodu pre 20 godina, kad ja uopšte nisam spavao, zato što sam ja bio u svakom trenutku potpuno svestan da ja imam privilegiju
ne znam, bio sam uključen u sve to, uopšte u dešavanju u ovoj državi, bio sam tu kad je probijen, na primjer, kordon u Kolarčevoj, tad u statusu studenta i tako dalje, ali znaš ti šta je to kad ti ponesen tom kolektivnom emocijom, imaš jasno razumevanje, čak i tako mlade, da ti gledaš istoriju iz prvog reda. Ja gledam sad kako ulaze sa zadnje strane u kuću Miloševića. Onda ja sam izveštač na zakletvi prve vlade Zorana Đinđića. Sedim u skupštini, gledam kako to radi. Ja sam bio svestan da su to sve istorijski trenuci. Meni se uopšte nije spavalo. Ja sam uživao. Nije ti se spavalo, si osjećao neki strah ili si osjećao uzbuđenje? Znaš da je Aleksandra tu sigurno bi te pitala šta si mislio tog trenutka kada su ulazili u kuću Miloševića? Kako si razmišljao tome, da jedno vreme prestaje nasljedno. Pa ne, sigurno bi ušla u tu, jer si imao neke svoje, uvek, kako ti kažem, pravi izveštač nekako ostane hladne glave i daje samo realnost. Na meni je samo koja mi je prva rečenica u uključenju, šta ću da kažem, šta se tačno dogodilo. Ja sam bio bukvalno u tom sadašnjem trenutku fokusiran samo na svoj posao. Ništa drugo nije bilo bitno. Čak kad je krenulo to pucanje, i kolega Aljoša je bio tu zajedno sa mnom, mi smo bili sa BK tamo, kad mi već o tome pitaš, ali ti nema veze, to se dešava na 10 metara od tebe, stvarno kreće pucanje i do neki džip, i oni su krenuli da uleću unutra i tako dalje, razbijaju onu kućicu sa zadnje strane, ali ti sad samo gledaš da upamtiš što imaš laserski i um i pogled da bi mogao to da preneseš u uključenje. Sa druge strane, znam, radio si piramidu. Da, da, da. To je jedan politički talk show gdje je jedno nadmetanje u stavovima na određene teme. I zato, evo sad sam shvatio zašto si tako sigurno ušao u studio i rekao svoju ideju o tome što se desilo. Povrh toga čitao si, samo da kažem grupi, možete vi da pevati i da mi pričamo, nije problem. Kako se zove? Sa druge strane, čitao si tuđe vesti. Pravio si svoje vesti. Ciljem na to šta je sljedeći korak. Posljednje što sam vidio, jako mi se dopalo, to je učešće tvoje u jednom zabavnom programu. Pa ne znam baš, jel ti se dopalo? Meni da. Znaš šta je sljedeće? Sljedeće, ali jeste, ja sam se prošetao po žanrovima, po televizijama, ali to je sve jedna suštinski ista stvar. To je bukvalno jedna suštinski ista stvar. I nije baš da sam ja, samo zato što ponekad vidim u komentarima kako sam ja, kako bi to rekao, televizijski promiskuitetan. Ne radi se o tome. Nego su meni jednostavno gasili televizije. A nije samo to. Nemoj da si tako strog. Nije to tako. Dobro, ajka te žele. Ne, baš je drugačije da, kako ti kažem, prva osoba, ne zato što si tu, koja se sete ljudi kada prave novu televiziju. Si pre svega bio ti. I još uvek jesi. Tako da, mislim, kako ti kažem, lepo kaže Nataša Bekvalac u jednoj svojoj izjavi, kako njena baka kaže, lako je njoj da bude poštena kad je niko ne želi. E, to je tvom promiskuitetu. Jeste, ima toga, ali i malo je, to je dobra vez za nas, malo je televizijena, malo je muškaraca na televiziji. E, ovako, sad kad sam prošao sve, bukvalno od jutarnjeg programa, pijace i tako dalje, ono što ja u stvari sam počeo da radim pre dve godine je pravljanje svojih formata. Dobro. Ja imam firmu koja se bavi time, televizijskih formata. Lako mi je za tebe, dobro. Pa ne, dobro, ajde, sad to treba i plasirati i ovo i ono, ali to je ona moja sljedeća ideja. Koliko trenutno imaš formata i gdje možemo da ih vidimo? Je li ima to? Pa dobro, sad su u fazi pilot projekata. Ja sam čak i diplomirao na tome. I nešto razmišljam, sad u sljedećih 5 godina je to, ali malo kasnije, možda čak nisu ni televizije, u stvari, moji prirodni klijenti, nego velike digitalne kompanije. I o tome razmišljam. Dakle, ali televizijski formati, kreiranje televizijskih formata, od belog papira do gotovog proizvoda, kao što je bio recimo slučaj sa Flashbackom, to je koji je bio emitovan na RTS-u, možda će opet, vidjet ćemo, to je ono čime se sada bavimo. Dobro, ti kao neko zaštitno lice neke televizije ponovo, si sad na RTS-u zvanično? Ne, nisam. Znači, slobodan si? Ja sam slobodnjak, mogu odavde izađem, odem gde hoću. E, dobro, to nam je bilo. Kako prolaziš kroz ovo vreme? Dobro, videli smo taj odnos prema koroni, znam da treniraš, voziš bicikl. Kako je tvoje iskustvo sa koronom? Pa, ja sam imao koronu pre ovih svih vakcina i tako dalje i ono što sam ja zaključio, imao sam lagano upalu pluća i tako dalje, ali iz punog treninga sam se razboleo i vrlo lako prošao kroz sve to. Svi u mojoj porodici su imali koronu i ranije nevakcinisani i sad vakcinisani i svi su zbog te vakcine očigledno imali jako, jako blage simptome, tako da je za sada sve okej. COVID intelektualci malo se igraju sa pojmima, šta si primio?
svoje tri vakcine. Čisto kao preporuka. Kako si ti iskombinovao? Ja, a to je posebna priča. To je posebna priča što svako ima mišljenje i iskoristio svoje pravo da ne odgovorim na tvoje pitanje. Zato što, ali to nas je potpuno sve slodilo. Više nikom nije jasno gde mu je mesto. Mene pitaju, na primer, ne sad to oko vakcina, ok, nego šta ti misliš sad o koroni? Znaš, da li ti misliš, šta ja mislim? Ja ako danas ostavim sve što sam radio i počnem da učim, posvetim se tome, ja ću moći tebi da odgovorim na to pitanje otprilike krajem 2032. godine. Šta ima ja da mislim? Meni sigurno nećeš moći tada da odgovoriš. Mislim, daj Bože da hoćeš, ali dobro. Moram da završim srednju medicinsku, moram da završim faks, moram da završim specijalizaciju, čak sam računao da ne padnem, a ja sam... A hoćeš, da ću da imaš 63, pa to moćeš. Tad mogu da odgovorim na to pitanje. Tako da ja zaista slušam sve savete lekara. Možda je to malo zbog toga što sam ja, ja sam inače crna ovca, meni su lekari i deda i otac i tako dalje, pa onda malo branim lekare i tako to. Da, ja sam mislio da ćeš kreći, ja sam ovaj znak u horoskopu, gledamo odakle sad i to. Dobro, je li ti bilo lepo kod nas? Savršeno, savršeno. E, gledaj, što smo čuli sad odavde neke glasove? Ima još jedno pitanje za tebe. Kaži. Hoćeš li pesmu koja je pevala na izboru, Dođi, Parni valjak, ili ćeš Mladiću moj? Pa ko šta, apsolutno, šta vam je po volji? Mladiću moj. Znao sam. Znaš, to je ono ženski kao, e, šta bi želao? I ti kaže, dođe, ona kaže, ipak Mladiću moj. Ipak, da, bukvalno. Zato smo ti pitale. E, ajmo. Hvala ti, Slavko. Hvala vam. Ali ostani samo, čujemo ovu pesmu. Može. Može. Nas dvoji ćemo. Hvala u ime svih mladića. Nema na čemu. Idemo na reklame, čeka na Sara u BDP-u, a pozdravljamo se. Slavko, hvala ti puno. Valentina, živa bila. Hvala puno. Ćao se. Prijetno.